Dunđerski pivo vam predstavlja. I nakon svih nedaća koje su nas pogodile u posljednjih 30 godina, da se nama na Pejićevim salašima desi i ova nesreća. Pa šta sam ja zgrešio, gospodinu? Ajde ti reci, šta sam ja zgrešio da me tako ukorava? Evo reci. Šta? Šta? Jel ti mene slušaš uopšte? Šta ja pričam? Jel me slušaš? Imamo problem s kućnim duhom na Pejićevim salašima, konju jedan. Jel ti slušaš šta ja govorim? Pojavio se poltrongeist. Poltrongeist. Poltrongeist, kućni duh, mislim da nas probi... Aha. Jel ti sediš na ušima kad ja pričam? Pa... Ti govoriš da, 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 ti ništa mene ne slušaš. Zaboravi slobodan dan što sam ti obećao. Nemojte, zaboravi sutra nemojte, slobodan nemojte, dan. Nemojte, molim vas, jako mi je bitno sutra. Kad naučiš, vas, kad naučiš starije da slušaš, onda ćeš nemojte. Dobiti slobodan dan. Evo, zaboravi slušaj, šta dan. I kući imate, ne mogu a da... A neću sada pričam. Dobro. Noću kasno kad se smrkne, taman... Kad je jako velika, ono da kažem, baš jako, jako kasno, baba i ja sednemo da gledamo slagalicu. I upravo oko igre brojeva, kad krenu brojevi da se pogađaju ono sa zagradama, počinju kanali televizijski sami od sebe, Boškić, da se prebacuju. Sami? Sami od sebe. Baba mislila da je ja zajebavam. Raspizdi mi šamarčinu, jedared. Ja kažem, šta ti je? Jel daljinski kod tebe, možda si ga guzicom pritisnula? Ja, kaže, pa spoljnom. Drugi put me sašila. Pa da nije TV. Ma kakav TV? Pa može biti. Ok. Ma nije TV, televizor, nov novcat. Samsunging X425. To ne ušanjika iz Mađarske. Ima sve knjižicu, ima sve. Kako sam se smejo. Kaže on babi, baba, ja sam vama dono plazmu, a uzo nazad jafu. Piš živi! Baba kaže, ja sam uzo vama plazmu, a ja uzo nazad jafu. I seli tako ja i baba, baš jako, jako kasno kad je slagalica da gledamo. I krene da se prebacuje samo od sebe. Boškić je za me neka prošla. Nisam ne bi čovječe da si Ari i neka Nikola na sve četvrske kaonice zimske ne može tići. Uzao da izduvavam vazduh iz radijatora, razumiješ ti mene? Bar da vidim kako je grijanje, bar da vidim kako je isporuka toplotne energije kad ja prodavam radijator. I ništa, vrlo slabo. A znaju da naplate. A da je po utrošku bilo bi drugačije. Prekjuče ja... produvavaš, juče produvavaš, ispuštaš gasove i jutro isto ispuštaš gasove. Di ti živiš? U garsonjeri ili u pentagramu? Što ja znam, jebi ga, 50-70 rebara, treba tu dok se to izduva ručno. Dobre, Dragine, dobro. Sve sam radi. Čekaj, Đorđe, imamo zbiljniji problem. Izgleda na salašu. Imaju duha. Ma nemoj. To njega ne zanima. Njega zanima tučeni radijator. Oko toga on može da se zamisli. A ovo drugo ne može ni da pojmi. Dobro, nemoj mi pričati. Kažem ti, Boški, znaš, jer oni tebi isporuče to... Dragane, slušaj me. Situacija je ozbiljna. Ponavlja se već ko zna koji put. Baba i ja sednemo kad je kasni noćni program. Pre spavanja malo. Da pogledamo televizor, negde oko slagalice prednevnika, znaš. Sednemo. Krenemo da gledamo i baš negde kad je igra brojeva, kad su one zagrade, televizorski kanali krenu da se prebacuju sami od sebe. Ona mislila, ja je zemam, udarila mi šamarču i kaže, možda s ti guzicom, ona mi spoljnom, još jednu šamarču, dva šamara sam ja dobio juče. Kaže da se ispred vrata sijalica sama pali i gasi. Šilovička tvrdi da je videla jednu prikazu kako lebdi iznad zemlje, sigurno kaže metar i pol. Moguće je da je živan. Moguće je da je živan. Alkoholna isparenja su, da kažem, lakše od vazduha i on onda... Ali on možda 10 cm čisto da ne zapne kad ulazi u kuću, znaš. Ne, kaže, metar i po lebdi. Nije šala to, Đoko. Ja s tim ne bi šalio, izvin, ali to ima u starim knjigama i od onih starije, da kažem, starije slovenskih bogova, još Peron i oni. To ima zapisano sve, čovječe. Kućni duh, zna se što je kod nas kućni duh. Ali ja bi zao Popa Jovica. Opa Jovicu zoveš da ti okadi, on po kvadratu radi. Nije onako odloka, to ti uvijek izađe skuplje. Zvao sam. I šta? Kaže, ne može da stigne. Ej, izgleda da je on ljut na mene. Ili je ljut, ili mu ne daju iz eparhije, ne znam.
Ja mislim da je ljut, jer ja sam prodavao piletinu u pola cene kad je bio post. Ne zbog sebe. Zbog ljudi. Neka ljudi jedu posno, pileće meso, zna se da je post. Ali bar da sam u eparhiji Sremskoj, pa sam nešto bi ja tu, ali izgleda... Čekaj, Đorđe, da li ste vi ikad provjeravali, znači, taj plac na kom je sagrađen sam salaš, jer to može da bude. Mislim, ja sam tako čitao, sad vi govorite. Znači, ako je negde gde bilo groblje, pre, pa sad se napravi neka kuća, tu hoće da bude duhova, jel da ovih duša od ole nesmirenih i to. I sad sam gledao baš neki film, mislim, u filmu oni sagradili kuću na indijanskom groblju. Zna se šta su indijanci. Pakao. Upravu si, Boškić. Da. To mi ima smisla. A moguće je. Moguće je, iako pre nas u Vojvodini niko nije bio. Treba proveriti knjige starosa. Jer ako je salaš uklet, može da postane čak turistička atrakcija. Sakrijem blago kao staniol, pa nek traže. Još se boje duhova. Sad ću otići u zemljišne knjige da vidim. Da, da. Da ja vidim šta tamo. Dragane, mogu ja večeras? A? Ne znam, drugo. Ajde, nemojte. Na pum, Todar, dolazi, njemu sam obećao. Tvoje žurke, sjećaš se te godine? Sjećam se, Todar, ne molim se. Dajte ja večeras, ajde. Ajde, jeboga, iću ja sa njim u Belisimo kod Škorića, a ti udri. Čekaj, da ga kažem. Evo ga, izvoli. A? Jel šljaka? Wow, kako ne, brate, mili, sam Surging X245 original, pravi. I što samo? Ma da, čovječ, ma nema ti tu. Da vidiš sinoć, mili Bože, kad sam ga ubo, a kad mu je baba spučila šamarčinu s jedne, pa s druge strane. Ajmo, ljudi, to biti večerasni program.